I pozdrav svima ljudi, evo nas u novom videu i kao što vidite po samom naslovu, danas ćemo razgovarati malo o tako, malo uopšteno više tema. Dakle, generalno ja ću vam reći o mojim nekim ukusima, dakle za knjige, koje tačno ja to žanrove preferiram, koje mi se najviše knjige sviđaju i tako to otprilike. Vi mi obavezno to neko vaše mišljenje bacite dole u komentarima, koji je to vaš omiljeni žanr i jedno, kako je dakle knjige tačno volite. Tako da, eto, teo sam ovo odmah na početku da uradim, da čisto vidite kakav je neki moj ukus i tako da malo upoređujemo ukus i da malo o tome razgovaramo. Tako da, eto, danas sam spremio za to, tako da krenut ćemo. Što se tiče generalno uopšte nekih žanrova, ja generalno nemam problem s tim, znači ja volim otprilike svaki žanr. Mislim, nije baš svaki, recimo fantasy žanr nikad nisam voleo u bilo kojoj umetnosti, kinematografiji najviše volim horror žanr iz nekog razloga. Mislim, to mi je onako više najdraži žanr, onako da kažem iz zabave, ali horror film je jedan, svakako nije najbolji, ni blizu. Nego više onako kao najdraži, najviše volim da ih gledam, ali kod knjiga nije baš tako, mislim, ni knjige horror žanra su mi okej, mislim, ono, Stephen King i tako to, mislim, Stephen Kinga sam čitao dosta, nisam neki preterani fan njegovog načina pisanja uopšte, njegovog, ima nekih izuzetaka naravno, ali generalno ništa posebno, nisam baš nešto prezadovoljan, tako da verovatno što se tiče tih horror knjiga, teško da ću nastaviti, nisam baš čitao ne sad nešto, mislim van Stephen Kinga, jako slabo, tako da verovatno neću nastaviti s tim, zato što mi se kod konkretno knjiga horror žanra ne dopada, bolje mi je to kod filma. I fantasy žanar isto, bilo da je film ili književnost, znači svaki tip umetnosti, fantasy žanar mi je ubedljivo najgori, njega definitivno nisam fan, ovi ostali žanrovi su mi okej, mada i romanse isto ništa posebno, nisam baš neki fan i toga, ali ovi ostali su mi, dakle, okej, mada i fantasy žanra i horror i romansa, ponekad ako bude baš neka dobra, onda i može da se pročita. Mada isto takođe volim knjige gde se junaci generalno susreću sa nekim realnim problemima, ne volim ovo kao neki goblini čarobnjaci i tako to, kao što na primer Gospodar prstenova ili tako neka stvorenja ili ne znam nija šta, nešto iz ljudske mašte. Mislim, probaću se na Lovecraftu njega, nikad nisam čitao, a drugari mi non stop preporučuju, verovatno ću se probati na njemu. To je valjda isto neki fantasy horror žanr, nemam pojma, ali eto, probaću se na tome, iako rekoh više volim kad se junaci u knjigama susreću s nekim realnim problemima. Tako da, eto. E sad, sledeća stvar, nisam neki fan, da kažem, savremene te neke književnosti, kad kažem savremene, mislim konkretno u 21. Veku, naravno ima i nekih izuzetaka, poput Petra Handkea, na primer, ali generalno cela savremena književnost mi se ne dopada baš, ima zaista nekih gluposti, tako da to stvarno više volim da čitam klasike neke svetske književnosti, s obzirom da sam prilično slab sa njima, bar tako mislim. Zato želim da se popravim u tome, tako da je, što se tiče trenutnog čitanja, to, dakle, aktuelno i mislim da ću s time definitivno nastaviti. Znači, ti svetski klasici, ti poznati pisci, ne samo ruski, iako su mi oni možda i omiljeni, ali nešto i van toga, mislim, ono, neki poznati francuski moralisti ili tako nešto, mislim, ne znam, neki Amerikanci i tako to. Fan sam takođe i dečjih knjiga, želim rado da im se vratim, mislim da ću snimiti poseban video kao dragulji, tako će se nešto zvati dragulji mog detinjstva, ako sam nešto zamislio, ali svakako i te dečje knjige vrlo rado im se vraćam, ali to je to otprilike, znači
Što se tiče žanrova, nemam neki konkretan žanar koji sad ono obožavam, znači ne volim sve, sem dakle nekih izuzetaka. I dakle, eto, ne volim ta neka stvorenja, maštarije i tako to, već neke realne probleme koje mogu da nas susednu u samom životu, neke, na primjer, neke porodične sukobe, neke, pogotovo volim filozofske knjige gde se priča, na primjer, o ljudskoj duši, neke tako unutrašnje borbe i tako različite stvari koje me zaista mogu i naučiti nečem, da tako kažem. Dobro, takođe i te crkvene knjige, na primjer, isto volim, da me one mi pokažu kako stvarno treba da se živi život, evo, na primjer, ova, trenutno čitam, tako da, eto, i to su isto okej, okay, ako je to posebna vrsta knjiga koja se ne čita kao i ove, kao ove klasične, ali eto, tako da, nemam ništa šta posebno da kažem, nisam planirao da nešto odužim ovaj video, znači to je to čisto da vam pokažem. Napišite mi dakle u komentarima da li vi imate neki žanar koji baš ono posebno obožavate i dakle kakav tip knjiga tačno volite. Tako da, to je to ljudi, mi se vidimo u nekom narednom klipu.